Dobar dan, ja sam Vesna Damjanić. O tome kada će biti veće plate u javnom sektoru i veće penzije. Kakva je situacija u državnoj kasi i da li je Srbiji potreban novi aranžman s MMF-om kada se u februaru iduće godine okonča tekući? To su teme sa o kojima ću razgovarati sa mojim gostom, ministrom financija Dušanom Vujovićem. Dobar dan, hvala vam što ste gost RTS-a. Videli smo delegacije MMF-a iz Vašingtona, bila je tu 10 dana. Juče je završena 7. kontrola aranžmana koji imaju sa Srbijom. Aranžman je pri kraju. Čuli smo dosta pohvala na račun stanja u vašem resoru, u državnoj kasi, ali ne i odgovor da li su oni za povećanje plata i penzija. E sad, pošto gledalce to najviše interesuje, najprije da napravimo zaista presek kakvo je stanje u državnoj kasi. Pa ja sam juče na preskonferenciji rekao da je ovo pretposlednja provera u ovom trogodišnjem aranžmanu. Prestoji samo još jedna koja će biti završena krajem oktobra, početkom novembra, zaključno sa pripremom budžeta za narednu godinu, i tako je bilo i planirano. Sve se odvija po planu. Jedina razlika je u tome što smo prešli na šestomesečne provere zbog toga što smo imali dobre performanse ranijih godina. Juče sam upotrebio termin prolazno vreme i odlično. Ulazimo u cilju, posljednji uspon pred cilj, ulazimo sa jako dobrim rezultatima. Jako je važno da smo i pored nekih malih usporavanja ocenili da je privredni rast za ovu godinu se očekuje i dalje na nivou 3%. Očekuje se da revidiran je očekivani budžetski deficit za ovu godinu sa 1,7%, koliko je bilo na nivou i opšte države i centralne države, da bude 1,1%. Znači, smatramo da su već ostvareni rezultati dovoljno dobri, da se smanji ciljani deficit za ovu godinu. To će znači biti manje nego prošle godine. Prošle godine su imali 1,3% deficita, ove godine bi bilo 1,1 po tim očekivanjima. Znači, smanjuje se minus u kasi. Smanjuje se minus u kasi, samim tim se smanjuje potreba za finansiranje, samim tim se otvara prostor da se mnoge stvari urade. Ono što je jako važno za nas, to je i da se smanjuje učešće duga. Mi smo to preokrenuli, očekivali smo na početku programa da će to biti na 78-79%, ispostavilo se da 76% bio maksimalno učešće duga u BDP-u, da je prošle godine, na kraju godine 2016. bilo 74%, a sada je već na 68,1%. To je dug opšte države, dug centralne države, je nešto malo manje, oko 65,9%. To su nijanse, ali je bitno da pravimo tu razliku. I da u stvari ima tu obrnute, kako bih, ima silazni, dakle, trend, silazni javni trend, dug, jest. Koji je dosta pretio pre tri godine da će eskalirati. Kad sam postao vršilac dužnosti ministra financija pre skoro tačno tri godine, znači to je bilo 14. jula 2014. godine, situacija je bila takva da su nam procenjivali da imamo 78 dana do bankrota. To je Bloomberg objavio 24 sata nakon što sam preuzeo dužnost. Danas smo u situaciji u kojoj ne samo što imamo dobru likvidnost u fiskalnoj kasi, nego imamo pozitivan ekonomski rast, tada je bio negativan 3,7%. Imamo praktično ne samo smanjeni deficit u prošloj godini i očekivani deficit, nego imamo suficit posle 6 meseci. Imamo suficit od 33,2 milijarde dinara, a to je u odnosu na plan skoro 80 milijardi više ili bolje od plana. Prema tome, mi se u svakom pogledu nalazimo ispred plana. Ne samo to. Ono što se manje pričalo na sastancima tim, mi se nalazimo u pozitivnoj konjukturi. Znači, kod nas, to znači? To znači da kod nas uvoz potrošnih dobara raste, to znači da prodaja, promet u trgovinama malo raste, to znači da svi realni dohoci rastu i pored toga što se nalazimo u režimu zamrznutih plata i penzija. I štednje. I sad, sami ste pomenuli plate i penzije. U ove tri godine vi ste rekli da Srbija je bila na ivici bankrota. U ove tri godine bilo je dosta nepopularnih i teških mera. Pre svega je to smanjenje. Smanjenje plata i penzije. Sad, da li je vreme da se povećaju plate i penzije? MMF ćuti. Šta vi kažete? Li ima manevarski prostor Srbije? Ja ću vas podsjetiti. Mi kad smo ulazili u ovaj program, ja sam koristio poređenja i sa hirurgijom i s drugim. Nama je cilj bio da posle tri godine steknemo trajne osnove za povećanje plata i penzija. Ne samo da kompenziramo ono što je na početku programa bilo neophodno, nego da obezbedimo osnovu za veći rast, ne samo plata i penzija, nego veći rast, veći privredni rast, veće zapošljavanje, takozvani održivi i inkluzivni rast. Inkluzivni ovde označava da svi građani Srbije osete boljitak. I da li je to sada vreme? Jer vi kada kažete sve ove podatke koje ste sada naveli, i deficit, i suficit, i privredni rast. Svi će u stvari da čekaju odgovor na sljedeće pitanje. Da li je to dovoljno da naša primanja budu veća u javnom sektoru i penzije?
Prvo, mislim da se približavamo tom trenutku, mislim da smo jasno rekli na svim dosadašnjim saopštenjima da se taj trenutak približava, da mi čekamo tehnička misija u septembru i konačna osma revizija u oktobru će dati konačne cifre o tome koliki je prostor za povećanje plata i penzije u javnom sektoru. Obratite pažnju da će pre toga ići odluka o nivou minimalnih zarada početkom septembra. Da li će se povećati i minimalne zarade? Očekujemo da hoće. Znači minimalna cena rada će u stvari da se poveća. Pa to je i jedno i drugo. Znači, jedno određuje se cena rada za jedan sat, a drugo određuje se na osnovu punog fonda sati za jedan mjesec, ocenjuje se takozvana minimalna zarada. To su dve stvari koje su povezane. Tamo postoji 7-8 faktora u zakonu o radu. I to bi krenulo bukvalno od septembra onda? Ne, to se donosi u septembru, počinje da deluje 1. januara. To je svake godine tako. I minimalna. Socijalno-ekonomskim savjetom, poslodavci, znači sindikati i država, to je vlada, u formi socijalno-ekonomskog savjeta razmatra sve argumente za novi nivo minimalne zarade i tu se postiže neki konsensus. Da, ali zašto nam je potreban sad i zeleno svjetlo MMF-a ako ovaj aranžman se završava u februaru? A ukoliko se razmatra povećanje plata i penzija i to bi bilo od januara iduće godine, dakle, da li vi ispred vlade možete sami da donesete odluku sa ili bez saglasnosti MMF-a? Mi možemo uvek da donosimo. Znači, ovo je program vlade koji smo mi zbog kredibilnosti, zbog profesionalnosti i zbog potrebe da on bude opšte prihvaćen među stranim investitorima na finansijskim tržištima, među međunarodnim finansijskim organizacijama, mi smo hteli da to bude sa podrškom MMF-a. Obratite pažnju, to je program iz predostrožnosti. Znači, mi smo sada sa ovim aranžmarom nekih 950 miliona evra već obezbedili pravo da povučemo sredstva za takozvanu platno bilansnu podršku, a mi nismo povukli ni jedan jedini evro. Znači, mi nismo ušli ovaj razlog, zato bi smo povlačili sredstva. Potpuno je pogrešno. Neki mediji pišu da mi povlačimo sredstva. Dobro, to nije više bila tema i zaista svi znaju da je to aranžman iz predostrožnosti. Mi smo ostvarili, znači, od 1.200.000, otvarili smo već 950 miliona, pravo na 950 miliona. Posljednja ta revizija će dati pravo na pun iznos koji, nadam se, nećemo nikada ni povući ni koristiti. Premijer Vučić tada, sada predsjednik Vučić je rekao da ima prostora za povećanje plate i penzija za 10%. Juče je prvi čovjek MMF-a u delegaciji James Roof rekao da je realnije da to povećanje bude u skladu sa stopom privrednog rasta. Znamo da će to ove godine bi trebalo da bude oko 3%. E sad, u tim procentima velika je razlika da li 3 ili 10%. Znači, obratite pažnju da govorimo o različitim populacijama ovdje. Država je u užem smislu svega 30.000 ljudi. Država, javni sektor u širem smislu je oko 500.000 ljudi, uključujući javne preduzeća čak i 700-750.000 ljudi. I radi se o različitim kriterijima za određivanje plata u svim tim sektorima. Mnogi od njih imaju posebne izvore prihoda i sve ostalo. Ono što ćemo mi raditi, to je da ćemo u sklopu osme revizije pripreme za nju i pripremu budžeta za sljedeću godinu utvrditi koliki fiskalni prostor postoji da bi se revidirale plate i penzije. I svaka od njih ima svoja pravila. Kod penzija mi već imamo situaciju da ostvarujemo dobre rezultate ove godine, da se već sada penzijski fond povlači manje sredstava iz budžeta. Znači, penzijski fond godinama povlači između 200 i 250 milijardi dinara da bi se namirio manjak između doprinosa, penzijskih doprinosa i ukupno isplaćenih penzija. To se dobro kreće, to se smanjuje i očekujem vrlo skoro da će penzijski fond sam imati dovoljno svojih prihoda da može da određuje penzije kako oni smatraju prema kriterijuma koje oni smatraju. A za plate u javnom sektoru, hoćete kaži da će biti razlike u odnosu na to da li je neko zaposlen vojsci, policiji, administraciji, kako će biti povećanje ili prosveti i zdravstvo? Da smo mi na početku krenuli sa relativno jednostavnim, linearnim smanjenjem plata u javnom sektoru. Mi očekujemo da će na kraju ovog procesa, kad budu donete i katalog radnih mesta, i posebni opšti zakoni i posebni zakoni o platama u javnom sektoru, uvesti više reda u ceo taj sistem i to ljudi koji se time bave mogu to da vam potvrde. Znači, to se bavi ne samo Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave, nego se time bavi i mnogi drugi, svi sektorska ministarstva se bave time da bi obezbedili jednu skalu koja je transparentna, koja će jednaki rad nagrađivati na jednaki način, koji će obezbediti stimulativnost u nagrađivanju i ostati u okviru budžetskih parametara. Da, dosta zavisi od privrednog
privrednog rasta, i sami ste rekli na početku godine, je bio niži od projektovanog, pre svega zbog energetike u EPS-u, da li manje proizvodnje, da li lošeg rukovođenja uopšte tom proizvodnjom. Sada kažete da će biti 3%, a da li vas brine ovaj štrajk zaposlenih u Fijatu? Znamo da je Fijat značajan naš izvoznik i učestvuje i u industrijskoj proizvodnji. Znači, da se vratimo, mi smo sve elemente koji su se dogodili za proteklih 6 meseci uzeli u obzir i došli do zaključka. Znači, kolege koji se bave u našem makroodeljenju, ljudi koji se bave statistikom, ljudi koji se bave tim u Međunarodnom monetarnom fondu, došli smo do zaključka da nema razloga da revidiramo naniže očekivanu stopu rasta. Očekujemo da će, pored svih tih složenih elemenata prilagođavanja poljoprivrede naniže, koja je prošle, zato što je prošle godine bila vanredno visoka, i svih ostalih cikličnih elemenata, uzimajući u obziru šta se dešava u našem okruženju i svemu ostalome, mi očekujemo i dalje da će izvoz nastaviti da raste. On je u ovoj godini već imao rast od, sad ću vam reći tačno, 13,3%, i što pokazuje da se nastavlja konjuktura. A nije li to argument više da se reši problem u Fijatu? Znamo da je Fijat jedan od naših najvećih izvoznika. Doći ću dotle. Znači, Fijat je već pitanje koje je karakteristično pitanje za mnoge industrijske zemlje. Znači, imate situaciju u kojoj se neki novi vlasnici, neke proizvodnje koja je bila uspešna, nalaze u situaciji da ne mogu da nađu direktno jednostavno rešenje sa sindikatima, odnosno sa zaposlenim u tome. Ja ne bih tome predavao ni preveliki značaj, niti bih ga ignorisao. Znači, to pokazuje da se mi krećemo u pravcu da radnici očekuju veću nagradu, veće učešće u zaradi neke firme. Ja mislim da treba taj proces da omogućimo, olakšamo i da pomognemo da se nađe rešenje. A je li vreme da se vlada uključi u rešavanje tog problema, ili čekate kako će samo rukovodstvo? Vlada ne želi da se meša prerano u taj proces. Mi želimo da vidimo, da se čuju argumenti. Postoje različite instituti koje mi koristimo da se tu taj proces bude pravilno informisan i pravilno usmeren na nalaženje rešenja. Nama nije cilj niti da se mi mešamo, nismo mi dirigovana privreda neka u kojoj se država meša i određuje. Mi time što određujemo zajedno sa poslodavcima i sindikatima, pomažemo određivanju minimalne zarade, mi time dajemo ton jedan u privredi koliko bi trebalo da bude nivo plata. Sve ostalo zavisi od poslodavaca, od sindikata i zaposlenika. Ali ono u što sigurno ćete morati da se mešate i što vam je MMF rekao, i to su javna preduzeća. Svaki put kada dođete u oko, mi uvek imamo priču o javnim preduzećima. Šta je urađeno? Zašto reforme idu sporo? Onda je tu polemika u javnosti. Da li se EPS krenuo sa reformom? Sam predsednik je rekao da je zadovoljan s ovim što je do sada urađeno, ali da je EPS, recimo, jedno od preduzeća u kojima reforme ne idu tako brzo. Jel vi osjećate deo te kritike na vaš račun? Jer ste opet i deo vlade, a sve se to preliva na budžet. Uzmite primjer EPS-a. Znači, mi smo, setite se, program je prvi put prezentiran u našoj javnosti u septembru 2014. godine sa ključnim elementima programa. Svega 2 meseca nakon što sam ja postao ministar program sa MMF-om. Ne program sa MMF-om, nego naš program koji je posle toga MMF podržao. Mi smo taj program već, znači tada premijer Vučić je program saopštio ključne elemente programa u septembru 2014. godine. S 15-ak dana kasnije smo dobili zeleno svetlo na najvišem nivou MMF-u, znači David Lipton, koji je drugi čovjek u MMF-u i glavni, da kažem, ekonomista za primenjenu stranu rada MMF-a, odobrio je taj program. Prošlo je 5 meseci od tog momenta do momenta formalnog odobravanja programa, trogodišnjeg programa na savjetu direktora, kao što ste rekli, u februaru 2015. godine. Znači, od tada smo mi krenuli sa programom. Nisu prošle ni 2 meseca, mi smo već uspeli da dogovorimo da Svetska banka, očekujući pozitivan program, očekujući program koji je zasnovan na 3 elementa, na elementu makroekonomske stabilizacije, rešavanja pitanja finansiranja i tekućeg i razvoja i investicija i rešavanja pitanja realnih ograničenja rasta u koji ulaze i javna preduzeća i državni sektor, ali i privatni sektor, prihvatila da uradi analizu na ključnim segmentima javnog sektora. U decembru 2014. godine je započeta analiza koja je junu 2015. godine rezultirala u jednoj detaljnoj studiji rešavanja problema. I tehničke sada je jun 2017. Čekajte, i opet nema rešenja. Pa čekajte, znate šta? Znači, vlada je, hoću da vam kažem sljedeće, mi smo inicirali jako rano to. Potrošili smo 6 meseci da napravimo vrlo detaljnu studiju koja je konstatovala ogromne tehničke gubitke, loše finansijsko poslovanje i slabu naplatu i probleme sa menadžmentom. U međuvremenu je promenjena struktura menadžmenta, u međuvremenu su smanjeni gubici, u međuvremenu je popravljeno finansijsko upravljanje,
ali još uvek ne dovoljno. Nije dovoljno, da. Zašto? Zato što je posle 20 godina gomilanja ljudi na pogrešnim mestima i gubljenja kvalifikovanih ljudi smo došli u situaciju da to ne može jednim potezom preko noći da se reši. Znači, urađeno je mnogo, ali još uvek je ostalo ključno da se uradi ono da menadžment bude sposoban da vodi jednu firmu koja prihoduje i po niskim cenama struje, prihoduje 2 milijarde evra. To je prihod EPS. Tako je, da. I sad, da li je problem u menadžmentu? Vi ste rekli na samitu u Bečićima da ima dosta preduzeća u Srbiji koja su kvalitetna, dobra, imaju tržište, imaju proizvod, ali nema menadžmenta. Da li je EPS primer tog menadžmenta, da ne kažem te partokratije? Mi smo pre nekoliko dana imali zajednički radni sastanak gde su prisustvovali i predsednik Vučić, i premijer Ana Brnabić, i ključni ministri iz ključnih sektora, u kom smo razgovarali sa timom Svetske banke o tome da se napravi presek situacije dok smo došli, koji problemi predstoje. I za sva preduzeća ili samo na EPS? Ne, ovo je bilo fokusirano na EPS. Znači, postoji jedna ekipa koja se bavi aspektima elektroprivrede, aspektima menadžmenta, aspektima organizacije, aspektima javnih nabavki. To su ključni elementi koji su presudni za funkcionisanje EPS-a. EPS je firma koja ima pare, na primjer, za takozvano kapitalno održavanje investicije, a ne uspeva efikasno da organizuje sebe i da te javne nabavke uradi na vreme. Dobro, jeste dali neki rok da se to što pre reši? Jel vidite da to ugrožava sve praktično? U roku od par meseci se očekuje jedna studija koja će da predloži vrlo konkretan plan delovanja u narednih nekoliko meseci da se reši pitanje ne samo izbora ljudi na najvišim pozicijama u izvršnom menadžmentu EPS-a, nego i u celom sistemu upravljanja EPS-om, tako da bi EPS bio jedan efikasan sistem koji bi bio potencijalno najbolji test, bio spreman da privuče strane investicije, da ima takozvanu inicijalnu javnu ponudu akcija. Da, jer nema logike, toliki prihodi, a ovamo veliki problemi i da ugrožava i privredni rast. Pazite, ovo ide 30 godina unazad. Oni su istorijski navikli da državi ispostave račun. Ako država tada Jugoslavija, Srbija i danas Srbija želi struju, da plati struju. A mi moramo sada da imamo menadžment koji će voditi računa ne samo o tome da EPS bude efikasan tehnički, da ima dobre performanse finansijske, nego i da vodi računa šta Srbija očekuje narednih 10 godina nakon pristupanja u Evropsku uniju, da nećemo moći da nastavimo da imamo proizvodnju sa ekološkim efektima koji nisu prihvatljivi, da imamo broj zaposlenih koji ne može da podnese svetska konkurencija, da imamo čitav niz stvari koje jednostavno se ne uklapaju. Da, ono što standard. Još jeste stiglo kao upozorenje baš u toku boravka misije MMF-a jeste iz Fiskalnog saveta da će praktično, bukvalno tim rečima su rekli, potopiti javne financije, dugovi lokalnih samouprava. To je direktna pretnja budžetu koji vi, kako bih rekla, kreirate. 1 milijardu evra su dugovi lokalnih samouprava. Samo 100 miliona evra godišnje grad Beograd pokriva gubitke GSP-a. Da li ste vi bili svesni tih brojki i evo pre nego što su iz Fiskalnog saveta to tako predočili glasno? Više nego svesni. I šta se radi po tom pitanju? Znači ovako. To je tako izvučen zaključak koji nije netačan, ali kad se pogleda detaljnije, onda vidite da neto efekat lokala, takozvanog lokala, gde postoji 146 jedinica, odnosno 165, ako uzmemo opštine u gradovima, imate jedan vrlo složeni sistem koji ima svoje probleme i u definisanju, pravljenju budžeta, u realizaciji budžeta i svemu ostalome. Prvo, od ta milijarda, a ne bih želio da danas govorimo o ciframa, pošto imamo potrebu da te cifre pregledamo svi zajedno i da dođemo do usaglašenosti. Mi imamo cifre koje se u mnogo čemu razlikuju, ali to je manje važno u ovom trenutku. Grad Kragujevac pred bankrotom, kao što su iz Fiskalnog saveta. Grad Kragujevac se nalazi u situaciji u kojoj se nalazi danas već nekoliko godina. On nije pred bankrotom, on se nalazi u situaciji da mora trajno da prođe kroz tako ekvivalent fiskalne konsolidacije kroz koje smo mi prošli, da mora da prođe grad Kragujevac. Zašto ne trebalo da ide paralelno? Jer to je novac koji opet na neki način se direktno tiče budžeta i ovog što vi radite. Naravno da mora. E sad, ja upravo sam to hteo da vam kažem, da je ovo dobar znak da moramo da krenemo da razgovaramo. Već više navrata sam i ja i mnogi drugi pominjali to. Mi smo prošle godine i proizlazeći iz, odnosno na osnovu analiza koje smo napravili, po znaku navoda, poslali instrukcije na lokalu da se upravljanju budžeta pođe od raspoloživih prihoda. Pre toga je godinama pravilo bilo da se polazi od rashoda, to jest od želja. Vi govorite o republičkom budžetu, nego o lokalu. Ja govorim da smo pri pravljanju budžeta, ukupnog budžeta, znači opšta država ima budžet centralne države, ima budžete lokala, ima druge jedinice koje ulaze u opštu državu. Znači mi smo
pripravljanju mi smo postavili takozvane budžetske instrukcije, gdje smo prošle godine prvi put naložili eksplicitno da se u pravljanju lokalnih budžeta pođe od prihoda, pa da se onda usaglase rashodi to tako da deficit ne bude veći od 10% prihoda. Jesu vas poslušali tu? Na papiru jesu. U praksi se sada ispostavlja da nisu. Zašto? Zato što postoji određen stepen slobode. Mi ne smemo njima da se mešamo, pošto postoji autonomija lokalne samouprave. Jasne. I oni imaju mogućnost ali ceh ispostavljaju da takozvane vama. Fakture na kraju. Pa znači, upravo, znači mi ne zabijemo mi glavu u pesak, mi želimo to da rešimo, ali ne možemo da rešimo ni preko noći, ni narušavajući samostalnost lokalne samouprave, pošto mi nemamo pravo da uđemo i da njima zabranimo. Mi samo možemo da utičemo na onaj deo transfera koji dajemo lokalnoj samoupravi i to funkcioniše jedino u okviru jedne godine. Može li se reći da je problem toliki, iako vi kažete da se vaše brojke ne slažu sa fiskalnim, da može da potopi javne financije? Problem nije toliki. Problem je, znači, na nivou prošle godine, u odnosu na plan, mi smo očekivali da će deficit sada posle 6 meseci, znači se 5 meseci, da će deficit biti na nivou svih lokalnih samouprava 16,7 milijardi, a imamo suficit od 11,9. U tom suficitu imate mnoge koji imaju deficit, e imate mnoge koji imaju suficit, mnogo veće dobiti. Ima više opština koje vode računa o prihodima i rashodima. Znači, opšte je pravilo u Srbiji da postoje neki koji prave velike probleme i postoje mnogi koji se ponašaju korektno. Znači, sada je u stvari politički i ekonomski proces da kažemo, izvinite, molim vas, ako mogu u Srbiji većina da se ponaša u redu i disciplinovano i u okviru gubera da troši, onda bi mogli i ovi koji ne troši. Ali koji je vaš manevarski prostor? Da li je to politički, da li je to ekonomski? Postoji, da kažete, ti gradovi i opštine ne ponašate se razumno, ne ponašate se racionalno. Znači, uvek postoji i mediji, i politički prostor, ali i stručni prostor. Mi ne želimo da se grubo mešamo u realizaciju budžeta, ali imamo nekoliko mesta gdje se te problemi ispoljavaju. Jedno su dugovi apoteka, drugo su problemi u finansiranju onih institucija zdravstva i školstva koje se finansiraju na lokalu, tu imamo probleme već godinama. Znači, imate situaciju da je gomila domova zdravlja koje se finansiraju iz lokalnih izvora blokirano zato što ne troše sredstva u skladu sa godišnjim planovima poslovanja. Imate škole i vrtiće koji nemaju para za plate, imaju para za neke druge stvari. Znači, mi imamo potrebu da taj sistem dovedemo u red. Ali vi shvatate da to ono što građane suštinski najviše interesuje. To su i domovi zdravlja, i vrtići, i škole. Ovaj put ste našli temu. Znači, našli ste temu u kojoj se svi slažemo. Da je to ono gdje mi direktno vidimo šta radi i lokalna vlast i republička vlast. Upravo tako. I sada je upravo, znači, suština sad je samouprave. Da iskoristimo i medije i političke poluge i sve ostalo da kažemo ljudima na lokalu da je samo kontrola najbolji način. Kao što smo mi sebi uveli, mi dnevno saopštavamo stanje budžeta, prihode i rashode, da isto pravilo mora da poštuje lokal. Ja bih se složila da jeste uloga svih nas, ali da krenemo od onih koji ne rade kako treba. Znači, na neki način sa njima da se razgovara i ukaže šta je problem i zbog čega i sad da li kazne ili ne kazne. Ovo treba da bude znak da moramo da počnemo ozbiljno o tome da razgovaramo i da koristimo realne cifre. Samo za onu cifru koju ste pomenuli, ne bih ulazio dalje u cifre, od te milijarde koja se pominju u izveštaju, 400 miliona su dugovi prema poveriocima, neplaćeni dugovi, znači neplaćene te fakture, a 600 miliona su krediti koje su banke samoinicijativno po razno raznim dogovorima dale na nivou lokala. Znači, to je ta cifra koja, kad pogledate sve zajedno, ona je velika, ali nije tako ogromna ako uzmete u obzir da je na lokalu se realizuje jako veliki deo budžeta. Mi do sada nikada nismo radili analize šta sve na kraju završi na lokalu. Mi kad plaćamo plate u javnom sektoru, gomila tih ljudi se de facto radi u lokalu. I u preduzećima, i u školama, i u vrtićima, i u obrazovnim institucijama i svem ostalo. I sad, u svim tim ciframa, jel vi sad se bolje razumete kao dva stručnjaka sa premijerkom Anom Brnabić nego do sada sa dosadašnjim premijerom ili je to razumevanje brojki isto, da tako kažem? Mi smo imali jako dobro razumevanje, baš povodom dve teme koje sam već pomenuo. Jedna je razgovor o menjanju sistema plata i prelazak na jedan sistem plata koji će Govorite biti transparent. Govorite o razumevanju sa premijerkom? Da.
Dok je ona bila ministar državne uprave lokalne samouprave, u njenoj nadležnosti su bili nekoliko stvari. Jedna je bila stvar pitanje finansijske pozicije lokala i ceo lokal, sem finansijskog dela, a druga je bila stvar sistema plata u javnom sektoru. Jedno i drugo, ali smo vrlo često razgovarali, ponekad dolazi dotle da ne možemo da nađemo, ne zbog nas, nego da ne možemo da nađemo rešenje koje je za sve prihvatljivo, ali je suština bila da smo vrlo dobro i vrlo lepo razgovarali i o elektronskoj upravi i o pokušaju uvođenja finansijske discipline za teke i sve ostale stvari na lokalu i u definisanju i tog opšteg zakona o platama u javnom sektoru do sada pojedinačnih sektorskih zakona koji treba da budu doneti do kraja avgusta. I šta očekujete sad u njenom mandatu s obzirom da je stručnjak, dolazi iz vaše oblasti, gde očekujete najveće izazove u radu sa njom? Znači taj razgovor o kontinuitetu vlade, to nije floskula politička. To je situacija u kojoj se svi mi nalazimo, bez obzira ko bi bio premijer. Jedna stvar koja bi mogla da se uradi u ovom trenutku sa malim korekcijama je da se nastavi ovaj put. Ja sam to opisao kao autobus koji po snegu koji počinje da pada ide uzbrdo i ne sme da stane. Ako stane, proklizaće i onda ćemo otklizati nazad na dno brda. Prema tome, taj takozvani kontinuitet, to je kontinuitet u reforma koje smo započeli. Je li to bio argument zašto ste i dalje tu, odnosno pristali da ostanete? Argument je zato što imamo trogodišnji aranžman koji sam ja na neki način započeo i koji argument je da moramo da završimo posao. Ključni posao ovde su reforme. Onog momenta, svi mi, onog momenta ili kad iz ličnih razloga ili kad je posao završen, tog momenta možemo da razgovaramo o drugim opcijama. Kad imate posao koji nije završen, što kažu iz one pesme, imate pamuk u poljima, ne možete da ostavite to neobrano. Jer pred samo formiranje vlade, kada je Ana Brnabić dobila mandat, niste odavali utisak da ćete ostati zaista na tom mestu nekako u razgovoru sa vama? Ja sam u razgovoru rekao vrlo otvoreno da u tom momentu kad ste me pitali, a pitali ste me manje od 24 sata nakon objave da će ona biti. Znači, to je bilo, ono objavljeno je bilo, mi smo poletali kad je bilo objavljeno u četvrtak, vi ste me pitali u subotu, recimo, pre podnev. Znači, bilo je manje od 24 sata bez mogućnosti konsultacije. Ostalo, ja sam rekao da mene još niko ništa nije pitao i da će zavisiti od sadržaja razgovora. Čini mi se već nakon 24 sata posle toga je bio premijer, tada još uvek premijer, je rekao, ne, izvinite, predsjednik već, bivši premijer je tada rekao da smo već obavili konsultacije i da smo postigli taj dogovor. Znači, to je bio, mandat je bio da ćemo da nastavimo da radimo što smo započeli. I sad vi kažete, argument je bio da postoji aranžman sa MMF-om, on se završava u februaru, je li tako? I sad, da li nam je... Postoji naš program koji je fond podržao. Da. Znači, to je jako važno. Bitna je razlika. Znači, da je program vlade tadašnji integrisan u aranžman sa fondom. Jeste. I fond je proširio svoj uobičajeni program sa makrofiskalnih i finansijskog sektora na čitav niz ovih strukturnih reforma zato što su osetili da su to slaba mesta, da tu može da iscuri mnogo para građana Srbije. Oni zato na tome insistiraju, a ne zato što je to njihova neposredna odgovornost. E sad, taj aranžman ističe u februaru. Premijerka Brnabić je rekao da će se razmisliti da li nam je potreban novi aranžman s MMF-om? Koji je vaš stav? Da li nam je potreban i u kom obliku? I zašto nam je potreban? Mi smo već u više navrata razgovarali sa kolegama i u svakoj situaciji, normalnoj situaciji u životu, kad neka stvar dolazi do nekog svog finala, uvek postoji potreba da se oceni ono što je urađeno i potreba da se razmatra opcije. Ja sam gospodin James Roof je rekao da oni cene naš vrlo uspešni rad, da su oni spremni da nastave saradnju ako mi želimo da nastavimo saradnju. Pod kojim uslovima, sa kojim sadržajem i tako dalje, ostaje da bude predmet razgovora u narednim mesecima kad budemo privodili kraj ovaj aranžman. Postoje neke druge ideje oko toga šta bi smo mi mogli sa ili bez fonda. Ja sam rekao da mi sa fondom na stručnom planu nastavljamo saradnju u svakom slučaju, pošto nastavljamo saradnju sa Svetskom bankom, u čitavom nizu strukturnih projekata koje smo započeli. Znači, ovo što sam vam pomenuo oko EPS-a, oko dva zajma koji se odnose na... A da li je lakše, kad imate aranžmane, da li je lakše sprovoditi reforme, posebno teže reforme? Često kažu da je MMF jedan finansijski policajac u svetu i da je nekako kada je on tu, onda je vladama to argument više da rade mere koje nisu tako popularne. A složite se da ima popularnih mera. To je tačno, ali je također tačno da ta isti MMF
ne uspeva u svim zemljama da sprovede programe, da mnoge zemlje same ne uspevaju da sprovedu programe. Prema tome, imate jednu organizaciju koja ima svoj pristup. U okviru tog pristupa mi smo uvek uspevali, čini mi se, da se dogovorimo razumnije i bolje i oko sadržine i oko sprovođenja reformi i zato stvaramo one rezultate za koje oni smatraju da su suštinski jako dobri. Kad čujete njihove pohvale, oni to ne hvale iz kurtoaznosti, zato oni gledaju 50, 100, 180 zemalja u svetu i kažu da Srbija uspeva da uradi sve ono što skoro niko nije uspeo da uradi, da preokrene rast u uslovima fiskalne konsolidacije, da ostvari rezultate i poboljšanje. Još da građani to osete kako treba na standardima, da se povećaju plate i penzije. Građani će to sigurno osetiti, pošto sve što mi radimo vodi tom boljitku, trajnom boljitku. Znači, ne davanju na veresiju, nego stvaranju osnove da građani misle i znaju da su na putu, solidnom putu ka Evropi i zatvaranju takozvanog raskoraka u dohocima i standardu života. Hvala vam. Hvala najpiše što ste govorili za RTS. Poštovani gledalci, vama hvala što ste bili sa nama. Naravno, ostanite dalje uz vaše RTS. Ja vam želim prijatno večer u ekipe Oka.